tired of everything. I wonder if this is the end. I just wanna run away. Pa ja sam baš u dosta sportova se oprobala i počela sam sa svojim mlađim bratom da treniram plivanje. On je to trenirao pre mene. Kad sam bila baš mala, imala sam 8 godina i tu sam u stvari krenula da plivam. U početku to nisam baš nešto mnogo volila, zato što sam bila uvek povučeno dete i uvek kada su vikali na mene ono, u vodi, uvek sam izašla napolje i govorila mom ocu da ja to neću da treniram, da oni viču na mene i da hoću da idem kući. Dosta me motivišu moji roditelji koji mi daju ono, maksimalnu podršku za sve. I jednostavno motivišem se tako što i kad mi je najteže kad dođem na bazen i kad mi se ne ulazi, to je pogotovo onako u jutarnjim časovima, pošto mi imamo dosta rano, jednostavno skupim snage i skočim u bazen. To je onako, mislim, za sve nas onako nekim trenucima dosta teško, jer onako plivanje je onako, da kažem, kad bi nas neko gledao kako treniramo, dosta monotono sport. I onako idemo s krajevice na druge krajevice i onako nije dosta interesantno se gleda ni nama koji plivamo. Sad znam da ja onako plivam sprint i da to meni nešto što se ja suočam s tim godinama. Ja sam dosta trka gubila stotinkama, kao što je to poznato vama za Milorada. Tu stotinku, to su neke jako male delići u plivanju kao i u trčanju koje se ne mogu onako baš upisati nekim rečima. Pa poprilično mnogo. Prosto mi je neverovatno da sam 16 godina sam bila na olimpijske igre i ona zauzela kao najmlađi član olimpijskog tima ikada. Kad sam imala 20 godina, već je bilo onako, da kažem, neko iskustvo na olimpijskim igrama u Pekingu. Sada je već onako, da kažem, još veće iskustvo, ali nekako svaki put kad dođete u olimpijske igre, ne mogu da kažem da mi je to neka rutina. Jednostavno to je nešto vrlo posebno što nije kao kad bi išli na svetsko ili evropsko prvenstvo svake godine. I svakih 4 godine baš očekujem sa velikim entuzijazmom olimpijske igre i to je jednostavno neopisivo osjećaj, ali da sam odrasla i da sam se mnogo promenila, jesam. Ja trenutno o tom o čemu razmišljam je da bude moj vremenski rezultat mnogo bolji nego na evropskom prvenstvu, gde sam bila u finalu i sad u ovom trenutku apsolutno mi, ja bar ne mogu da prognoziram da će biti neko vreme da bi moglo biti u polufinalu, to će jednostavno tamo da se desi, jer nekako mi uvek plivanje ne predvidi sport.